I pozdrav, danas ćemo igrati jednu novu serijal preživljavanja. Odmah vidimo, ovdje su kravice i tako to. Idemo da nacepamo malo drveta. Meti, tako. Dobro, idemo odro. Tako. Prvo će se zakopavamo u zemlju. Nađemo meso. Sad je kasnije se nađemo meso, samo ja da prvo ova drva pocepam. Ajde, brže malo to. Dobro, dosta će da bude, znači 64 dosta. Čekaj, gdje sad? To je pitanje. Ovdje samo da pocepam ovo drvo. Tu. Ubre, lag. Eto, ovdje. Čekaj. Tako, ovdje da stavim ovo, da napravim tako kramp, da napravim lopatu i da napravim sekiru. Tako. Idemo malo dole. Tako. Napravit ćemo jednu sobicu. Dobro. Ovako. Tako. Dobra, jedna sobica, klasična, samo, pa onda idemo tu, ćemo da kopamo i sve ostalo. Dobro, sad imamo i kamena, možemo napravimo kameni mač, kamenu sekiru, karamp i lopatu. Kasnije ćemo mi još da produžavamo ovu sobu. Klipovi preživljavanja će uglavnom da budu oko 10 minuta. Tako nešto. To. Čekaj da napravimo kamene, ove mač, kramp, sekira i tako to. Ovako. Dobro. Sad treba gore. Pa ja nisam ne provalio, treba mi je rani. Čekaj da napravim ja mač. Jedan. Prvo. Čekaj, gdje? Evo, luna. Tako je, što voli lunu. Pig. I još jedna luna. Imamo, vjerovatno će da imamo za krevet.
Čekaj da, jabuke. 2 jabuke. I jedno ono drvo. Vidim, tako. Ovdje imam za 5 kreveta. Brate, sam izala gore. Tamo su ti šlan. Pa ne može. Tako, i čekaj ja da vidim. Da li sam zapamtio. Ajmo. Ovdje je. Čekaj. Imam vune. Čekaj se ovako preigravati. Jeste. Imam hrane. Ovako. Dobro. Čekaj da. Ovo sam bio krenuo. Tako. Dobro. Čekaj. Ne. Izgleda malo lepše. I da lakše nađem. Kad idem negde. Ovo unutra samo ovako da ne bi izgledalo tako ružno. Zemlja, mislim. Da ide zemlja unutra. U kući. Jeste bi vidjeli zemlju u kući. Ili u sobi. Ovo je soba. Dobro. Jedna klasična soba. Samo ja da postavim ovo ovdje. I da uzmem radnu tablu. Dođemo. I da je stavim ovdje. Tako. Uzmem da napravim vrata. Neke čudne zvukove čujem. Tako. Sad ne može zombi da nam uđe. Da mi malo produžavamo ovu sobu. Krevet da postavim ovdje. Tu će biti krevet. Tako. Čekaj. Ako se polovno vrata polamala su se, stavit ću ih sad opet. Tako. Sad će mrak da bežim ja unutra. Jo, čekaj, tamo sam negdje vidio uголь. Čekaj, evo. Čekaj, uzem malo uglja samo ubrati. Ne padne mrak. Tako. Treba nam je da ispečemo rano i sve. Dosta. Sad je dosta. Prestani da laguješ. Dobro, mama prestala. Da bežim ja u kuću. Čekaj samo da napravim malo baklja. Tako, da postavimo baklju.